više nego na druge, zato što ti možda si imao jednu sliku u njoj, pa ti je ovo sad pokvarilo sliku, ili si je ti gotivio na neki način svoj? Ja sam u jednom trenutku, kroz sve te njene suze i te priče, sve to, u jednom trenutku prišao njoj i rekao, jebote, ja te sad te kapiram. Kako je tebi bilo? Kao, da je ovaj kao bad guy, ovo, ono to, ovo. Pa da ja vraćam sve njihove priče unazad, da ja shvatam. Nije ta njemu ostala duža ni za slađe, ni na ove prepiske svoje. Jer opet ja vraćam film nelogično. Mladi ljudi, da 2 godine žive u braku, da nemaju seks, malo je to bolesno, pritom zdravi, pravi, možeš imati potrebu. Pa normalno će svoje dopisivati, normalno će valiti. Ako ti žena ne da, ona stvarno će. Ti radiš u Dubaju po 5-6 mjeseci, onda dođe k te ugoste, kaže, ljube se na blic. Čekaj, druži, to nešto nije u redu. To nešto nije. Oni zajebavaju sve nas. Oni nas sve zajebavaju. On, eto, naprimjer, ne valja, eto, radi to što radi u vatri ga isto u partiji, nisam se dopisivao, nisam ne bi sve u redu. Ne valja, ali on je dečko priznao. A ova šta radi, to ne... Pa viš da se pojavio, sad se rekla novina, pojavio se i kod je neki, kako se zove, Sahilja, nema, ne znam. Pitanje je, kad će njeni ti da stignu do... Niko tu ne valja. Ali je poenta ta priča non stop. Ko kad bi ja i Bora pričali, ja stavljamo Bora govorim, ne možemo mi pričati, mi smo postepani, nisu i mi smo prevaranti sitni i to prevaranti. Ali mi ne možemo naredu do ovih pošteni da dođemo. Jer mi smo teli to da ih glumimo ovdje prevarante, malo da se zezamo to. Šta god se bira, najveći lažov Bora. Pa šta, Bora kad krene i da te laže, ti znaš u startu to da se zajebava. Kod koga je prošla, Bori na lažu. A ovi lažu sve u 16, da i sečem šiletom, oni ne priznali.